watched your film, I will exhaust. Šta me, Bongo, šta me budiš? Šta me prebudiš? Lepo sam zaspao. O ne, Andrej me čuo, trči! Da si ti zaspao, ja sam tamo pustio film, malo! Trči! Bongo, Bongo, gde ti radiš? U nekoj, jesi ti opučar? Da. Malo smo se šalili. Dobrodošli, Vuce, u novu epizodu. I pozdrav svima, ljudi, dobrodošli u novu epizodu, Adopt Me, je li tako, Andrej? Tako je. Posle mnogo vremena. Mnogo, mnogo. ljudi, nešto se sve desilo. Mi smo posljednji put snimili video kad je bio Farm Shop. A kad da. Je bio Farm Shop? Prošle godine. Pa da. Prvo, Vuce, pokaži ti inventory svoj. Mislim, pokaži novi inventory koji je došao. Evo sad ću. Evo vidite. Znači, neki glupost, nemam pojma. Brate, ja imam još, Okean Egg, još ga nisam otvorio, moram ga otvoriti. Jo, da, ljudi, i Okean Egg je došao, skoro dolazi novu egg, a mi nismo snimali. Znači, novo što je sve došlo je novi Baby Shop, novi Sky Castle i novi, kako se ovaj, to išlo. Ajmo sad to sve pokazati u video. Pošto čak ni Vuk ljudi nije video to. Idem ja glajderom. Uvek je dobro. Idem ja. Pa da, Vuk ima glajde. Jo, kad se sjetim svega. Idemo prvo do novog baby shopa. Idem ja tamo. Trebam se do giftca pa ću onda... Ja sam već kod novog baby shopa. Mnogo je dobar. Meni se stvarno sviđa. Mislim... Bolje bio malo prošli, ali nema veze, nema veze. Evo mene ušao u baby shop novi. Šta ima Bongo da kaže? I on je s nama, jel da? Jel da, Bongo? I ti si s nama! Bongo je tu, ljudi. Nemojte zameriti Bongo. Da li je on uopšte u kalu? Ne znam. Da, tek je sad ušao. Šta tebe? Tu je on, tu je on. Oh my god, ljudi, vidite ovo! Našao sam kristal, alo! Kristal sam našao. Jo, znam to. Vuče, dođi kod novog baby shopa. Alo, brate, svuda su po gradu kristali, sad tek vidim. Svuda su. Vuče, si kod novog baby shopa ti. Gde je novi baby shop? Pa tamo gde je bio stari. Okej. Ja ću da pojavim tamo. Gde je novi baby shop? Pa tamo da je bio stari da će biti drugi. I onda idemo u novi toy shop i na kraj Sky Castle. Vidi ovo. E ljudi, ovako je puno bolje. Brate, šta je ovo? To sam se i ja pitao uče kad sam vidio. Ulazi unutra, vidiš te magije. Mislim da sam gledao Adopt Me video. Nešto mi je bilo slično, ali ne. Tako nešto. Ovo je sad ovo, Eda, neka nova radnica, ko si bre ti sad? Znam, znam. Ko si bre ti? Mi smo u baby shopu, sada nađemo se kod toaj shopa. Novog isto. Od koga? Novi toaj shop. Toaj? Ja idem svojim... Idemo uiii... Pavle, sjećaš se da imam još uvek onaj tvoj... Kako ti kažem, ona tvoja kola. Evo sad ću, sve mi se, čekaj, sve mi se bilo. Čekaj, sve mi se vrti. I sad... Uiii, evo ga ja sam... Lodi. Uiii! Aha! Vidi ga, Vuče. I da, moramo pokazati. Vuče, jel ti znaš gdje došla je pet veverica? Molim? Znaš za nove dva peta, vevericu i kobru. Uvrate, super. Poštaju robuxe, pa možda Vuk kupio neki sljedeći. E, a vidi Vuč, kakav je veliki toj šup. Ne, ne može biti veliki, sad ćeš onog starog. Pogrešao sam veliki je. Ko je sad veći?
dece, brate. Da li ovo košta? A, ne košta. Ovo, brate, još. Ali nemam pojma šta je ovo. Brate, koliko su stepenice velike. Nisam ja išao uz njih. A ovo vidi ja sam ja. A, brate. Je ovo neki parkour ovdje? Možda. Ljudi, igramo parkour rikse. Je li ovdje stvarno, ovo jeste parkour. Sačkaj. U, brate, vidi ceo. Vidi ceo shop, Andre, kako je dobar pogled. Brate, jes. Ovo jeste parkour. Ovo, otkad ja ovo nisam igrao. Tupa se do mene, Andrej, tupa se. Ne, što? Sada sam stigao do gore. Uha. Čekaj. Ima li još jedan? Alu, brat. Idemo sada u ovaj... Yes, u Sky Castle. Idemo u Sky Castle. Stani. Ne, glupa plata. Sky Castle, čekaj, šta je sad tamo? Ono gore, nešto novo. Ne se zajebam. Novi. Novi Sky Castle. Tamo ništa nije rađeno odavno. Nije se da je tamo nešto stiglo. Skroz je novi, brate. Da ga vidiš, ti ćeš se iznenaditi. Tamo je sad pet kobra. Ja sam već u njemu.